Ćao svima, dobrodošli u Serbian Games. Danas ćemo igrati Minecraft i pokušat ćemo da preživimo tu prvu jebenu noć u Minecraftu. Znači, prvo ćemo dati ime našem svijetu, neka se zove bilo kako, na primjer Johnnyjev svijet. Johnnyjev svijet i krećemo, ljudi. Sad ćemo malo sačekati. Još koji minut. I evo ga. I krećemo. Prvo što ćemo uraditi, to je uzet ćemo ovaj kovčeg. Vidjet ćemo što ima unutra, mada ima neki kramp, da, kramp. Štap. Ovako neko drvo, to jest neka drva. Ovo ćemo uništiti, nećemo krampom, rukom ćemo to uništiti. Ove baklje će nam trebati i krećemo. Prvo ćemo uzeti još drva, odmah. Potrebno još nekoliko drva da mi napravim onaj sto za pravljenje, kako se već zove. Ako treba. Imamo dovoljno drva. Sad ćemo napraviti ove daske, od daska ćemo napraviti 100. I sad krećemo sa radom. Napravit ćemo, ovako ćemo napraviti štapove. I od štapova ćemo napraviti sekire. To ne od štapova, mislim od štapova i od dasaka, na to sam mislio. Nasjeći ćemo još drva, pošto će nam biti potrebno za neku kuću ili šta god. Ovdje je važno samo da preživimo tu prvu noć. Ako ste početnici, vidjet ćete kako to da uradite. Svi sad ćemo još drva, i još drva, i još drva, i još jebenih drva. Sada pronađemo neko zgodno mjesto gdje bismo mogli da... To je da ubit ćemo ovu ptičicu zbog mesa. Ćemo kasnije od nje moći da napravimo neke strele, od njenih pera također, ili moći ćemo da ispečemo da bi je pojeli ili tako nešto. Sad samo da nađemo neko mjesto da bi mogli da napravimo tu kuću. Ovo je šećerna trska, evo da ona će biti potrebna. Dole vjerojatno ima nekih metala, ali nećemo to sad uzimati. Prvo ćemo napraviti neku kućicu. Ovo kamenje će nam biti potrebno da bi napravili kamenu sekiru, da bi brže sekli drva, jer mrak pada. A zombi su tu negdje blizu, vjerojatno u nekoj pećini. Samo čekaju da izađu napolje, da bi nas pojeli. A mi treba budemo brzi. Znači, prvi put kada sam igrao Minecraft na ovom preživljavanju, ja mislim da su me zombi jedno 20 puta ubili. Ali dobro, kao i sve, i ovo je neka stvar vežbe. Svi se mi uvežbamo za nešto. Sad ćemo još drva. Još drva i još drva. Ne znam, ja nekako volim da sečem ta drva kada krenem neki mod na preživljavanje i tako nešto.
sad ćemo, koji ćemo završiti sa tim drvima. A opet nije dovoljno za da kolijebe, počet ćemo pravimo neku brvnaru od drva, negde visoko. Evo, upravo ovdje. Tu nam je blizu i pećina, pa tako ćemo moći da kupimo neke metale ili ugalja koji ima, pretpostavljam da ima, što skoro u svakoj pećini ima tako neki metala, a po najviše uglja. To ćemo pomeriti gore, ovo ćemo spustiti ovdje ovako i krećemo. Ovo će biti neka mala kućica. Kasnije ćemo je preraditi u neku veću ili ću napraviti na nekom drugom veću u sljedećem klipu. Sad samo da preživimo u noć. Znači sada ne gledam na to da uskladim ove boje ovih dasaka, baš me briga za to. Važno mi je da stignem ovo do mraka da završim. Biće nam potrebno još drva, kako da vidim. Ali dobro. Tu je blizu šuma, moći ćemo brzo da nasečemo. Morati ovako ovdje se popnemo da je popunimo ove praznine. Mada baš me briga za to, ajde. Kad sam već počeo. Ja se nadam da mi dobro čujete. Imao sam nekih problema sa mikrofonom. Nadam se da me dobro čujete. Bit će nam potrebno još drva, idemo brzo to nasečemo. Imamo gore, kako ko neki mozaik, ali gupku ispalo, šta je. Ja mislim da ćemo biti dovoljno da završimo krov. Trebalo bi, a imao sam još dva, nisam ni vidio.
Tako. Idemo unutra. Da, imat ćemo dovoljno drva. I zaoratit ćemo biti dovoljno. Ovdje i ovdje će ići baklja. Ovaj sto ćemo postaviti, ajde neka bude ovdje. Ne, to je jebote. Ovaj sto ćemo postaviti ovdje. Ovdje će ići neki kamen blok, nešto tako. Onda ćemo napraviti vrata, ovako. Postavit ćemo ih, naravno ovdje, tebi drugdje. Tako. Evo, mrak već pada, ja sam tek kuću završio. Samo da napravim peć. Imao sam dovoljno, šta da ne. Tako. Sad ćemo napraviti peć. Tako što ćemo popuniti sve ove kvadratiće samo ovog u sredini. Peć ćemo staviti pored ovog ovdje. Ispeći ćemo ovu piletinu. Tako. Od ove trske možete dobiti šećer ili možete dobiti list. Ako bi imali još jednu, stavili bi ovako ovdje i ovdje još jedan i dobili bi list neki. Ovako ćemo dobiti samo šećer. Šećer nema neku veliku ulogu. Koristi se u napicima nekim. I za neke namirnice isto. Sada ćemo napraviti mač. Što verovatno ih ima napolju, to je sigurno. Ovako. Ovaj kovčeg ćemo ovdje, ne tako. Ovaj kovčeg ćemo ovdje ostaviti. Sve neke važne stvari ćemo tu ostaviti. Ponovit ćemo ovaj kramp. Sve ovo ćemo ostaviti ovdje. Tako. Seklju ćemo poneti. I ponovit ćemo ova 3 pečena pileta. Za svaki slučaj. Da su zombi. Da je moguće ćeš imati sreću da neće biti zombija. Ovo prvi put vidim. Što nema ni jednog. Čak ni pećinama nema. Zašto? Ja stvarno ni ne znam zašto ih nema. Nisu uzeli godišnji odmor ili tako nešto. Sad možda muče nekog drugog. Kojih jeve, ja ću uzeti ovako ugalj. Što mogu da njih nema. Šta je ovo je? Ali nam vuna. Da ću naći neku ovcu. Samo ovih kraletina, nema ničega drugo. Možda su ovamo dole. Možda ih ovamo dole. Aha, evo su.
Da li su to ovce? Ja mislim da jesu. Ja mislim da jesu ovce. Sad ćemo da vidimo. Jesu ovce. Dođi malo bre, dođi. Nije mi dala vunu, majke. Ne radim. Evo jedna vuna. Evo još jedna vuna i fali nam još jedna vuna da bi napravili krevet. Evo, to je dovoljno. Idemo sad gore, vraćamo se gore. Sad sam vidio zašto nema zombija i gledaj sam ja ili neko ko je igrao, isključio zombije, stavio na mirno. Ja sam ih sad uključio. Valjda, ja mislim da jesam. Jesam, evo Creeper. I sad penjemo gore, u stvari idem mlatno jedno Creeper, odi on, dođi. Evo, on je puko. Au. Evo ga neki kostur. Ja mi se vraćamo gore pa ćemo ih od gore biti. Nema potrebe da ih ovdje nojevam. Samo mogu da izgubim bez veze. Leži bre kravo. Pomrzim kad se ovi životinje jako nacrtaju pa ne mogu da se popnem od njih. Strašno. Idemo gore. Idemo na naše kućice. Ja mislim da može ovo da se napravi. Trebalo bi da može. Sad ćemo vidjeti. Da, može. Napravili smo krevet. Stavit ćemo ga, na primjer, ovdje, ovako neka stoji. Mi ćemo pojesti jedno pile. To je još jedno pile. I idemo malo da ih bijemo. Dođi vam. O majke, ti ga ovo je neka gađa, neki kostur. Nema nikoga. Ja se zajedno. Ovo meso slobodno možete da bacite, nemojte da ga jedete. Samo će vam smanjivati život, možete da umrete od njega. Evo ove veštice, od njih možete svašta da dobijete kada ih ubijete. A mogu i gadno da vas začaraju s nekim glupostima. Bolje bežimo od nje. Evo sada me s nečim očigledno začarava. To se čime. U stvari nije. Moja greška. Ali imao sam sreće što nije. Evo ga, bacaj. Aha, evo dobili smo neki napitak. Znači sada sam stvarno imao sreće. Prva noć ja sam već dobio napitak. Sad ćemo vidjeti zašto je taj napitak. Napitak lečenja. Kao da je znao šta mi treba. Kao da je ova veštica znala šta mi treba. Ovi Creepera treba da se plašite. Stvarno, oni ovako nemaju nikakvu ulogu, mogu da unište nešto što se napravili, potpuno bez veze. Bolje da se sklonimo od njih. Mi ćemo malo da lemamo ovog zombija. U kravu nećemo biti. Biće nam potrebna kasnije. Nemoj da pukneš. Nemoj da... Evo sad ćemo moguće. Dobili smo barut. Gledaj ćete imati sreće da vam pokažem kako se pravi TNT već u prvom snimku. Znači već smo dobili jedan napitak. To je potpuno slučajno. Molim, neki put se desi da ubijem po 5-6 veštici, ne dobijem ništa. A sada sam iz prvog puta dobio napitak. To je stvarno sreća. Ipak nemam dovoljno.
nemam dovoljno za TNT, potrebno nam je 5 baruta. Imam samo 2. Biće mi potrebno meso, pošto više nemam. Idemo gore ovo da ispržimo. Ovo imamo neko pile već ovde. Maknut ćemo ovog pauka. Od njih možete da dobijete njihovu nit koje možda pravite luk i strelu ili tako nešto. Evo ovako izgleda nit. Od nje možete da pravite luk i strelu. Potrebno vam je 3 niti. Ovo sad ima baš dosta prava. Aha, evo jedna fora sa ovim jajetom. Možda budemo imali sreće, ali ne verujem. Kada bacite ovako jaje i kada udari u neku stenu i nešto, možda se izvrgne neko pile ili nešto, ali to uspeva samo u jedno, pa ne znam, kada bacite jedno 10 jaja, uspjet će možda jedan put ili 2 put, ako budete imali sreće. Dobro, na lepo smo se mjesto stvorili, ovdje baš solidno, puno drva, ima vode, pećina i tako to. To bi bilo to, ljudi. Ako vam se svidio ovaj snimak, vi ga lajkujte. Mi se vidimo uskoro već u sljedećem snimku, to veoma uskoro. Ćao.